ti kablove, vidi ovaj kabal sumuto, majku ti jebem. Jebote, Steve Jobs. Ok, kako sad da započnem? Čekaj, malo agresivno da mu ga dam. Idemo agresivno, hustling, motherfucking hustling. Idemo da stvorimo te preglede, da podignemo pare, ajmo. Biti roditelji, podizati vaše dete je zajebana stvar, kompleksno je to. Mislim, ako sve prođe kako treba i uradite sve što mislite da je ispravno, vaše dete je srećno i zadovoljno. Ono može izrasti u sasvim korektno, društvenu i komunikativnu osobu. Međutim, loša strana podizanja dece je ta što ako eto, prilikom premlaćivanja deteta jer je pojelo celu teglu džema, jebem ti mater. Surprise, motherfucker! Damn, son! Fuck your dad! I'm just here to fuck your moms! Biti roditelji, podizati vaše dete je zajebana stvar, kompleksno je to. Mislim, ako sve prođe kako treba i uradite sve što mislite da je ispravno, vaše dete je srećno i zadovoljno. Ono može izrasti u sasvim korektno, društvenu i komunikativnu osobu. Međutim, loša strana podizanja dece je ta što ako eto, prilikom premlaćivanja deteta jer je pojelo celu teglu džema, prebiješ ga peglom slučajno u zanosu i iskriviš mu desnu stranu lica. Ili mu teča dok su bili sami u kući s 8 godina malo gurao prste u buljander. Vaše dete će zasigurno izrasti u sjebanu osobu koja će zbog svojih noćnih mora i trauma iz detinjstva oko 15 godina početi da snima na YouTube klipove s vrelim nožem od 1000 stepeni šta će se desiti ako raseče neku stvar. O, evo da vidimo šta će se desiti ako vreo nož od 1000 stepeni turim na Lego kocke. O, evo da vidim šta će se desiti kada vreli nož turim na iPhone motherfucking 7. Samo eto da jebem ove siromašne što leba nemaju da jedu u Africi. Šta će se koji kurac moj desiti? Šta ima da se desi? Izgoreće. O, evo danas da vidimo šta će da se desi kada napijem nož zagrejan od 1000 stepeni u stomak ovog beskućnika. I to sve zbog teče koji mu je gurao prste u buljander s 8 godina. Vuče to posljedice. Kada usereš dete tokom vaspitanja, tamo trauma ostaje za ceo život. Ne možeš samo kad vidiš da si mu ostavio traumu, uzmeš i udaviš ga u sudoperi, a onda napraviš novo sa poboljšanom, updateovanom verzijom. Jebi ga, fasuješ robije. Kada smo kod vaspitavanja dece i ukazivanja na njihove greške, batinjanje je vrlo koristan element vaspitanja, ali u normalnim količinama. 2-3 šamara preko labrnje i da vidiš kad će sljedeći put da traži pare da ide na Justinov koncert i prevrće se po kuhinskom stolu i vrišti jer para nema. More bre, nemoj da ti lupim preko labrnje par šamara, šta mi tu smizdriš? Šta ima koji kuraz da ideš na koncert neke obrijane devojčice od 15 leta što podsjeća na muškarca? Imaš na laptopu interneta pa puštaj ko čovek te narodne pesme ili gusle, što kaže Miroljub. Ali neki roditelji dozvoljavaju svojoj deci da im se popnu na jebenu glavu, što bi rekli Amerikanci na motherfucking head. Pa kada nešto zaseru, naprave problem, prebiju nekoga, oni kažu he, ma pa to je samo dete, neka nije on nasilan. Onda ode u školu i spali svoje drugare šibicom iz odeljenja jer mu nisu dali žvake. I on bi opet rekao kako njegovo dete nije takvo. Jeste, mnoge majke govore za svoje čerke da su svetice i da o seksu znaju koliko i ja o astrofizici, a njena čerka zna više o kurčini nego i ja o samo mom. Najgori tip roditelja je onaj koji će na svaku molbu svog krasnog čeljadeta, jeboga on, pristati na sve. Bilo da traži najnoviji telefon, televizor, tablet, kurac palac, on će to budala da mu kupi, misleći da će tako da nadoknadi vreme i ljubav koju ne pruža svom detetu jer je intenzivni debil od roditelja. Ako vidite takve roditelje koji se tiče što im dete ima najnoviji telefon i upisali su strane škole, okrenite vi 555-333 pa da reše to problem kamenovanjem na parkingu Sava centra ko ljudi. Mnogo puta bre kada sam u nekom tržnom centru ili prodavnici vidim neko dete koje cmizdri da im nešto majka ili otac kupi i onda oni jer dete neće da začepi, a oni ne znaju kako da ga smire, kupe sve što ono traži. Meni dođe tako da priđem i kažem kulturno, restartujde bre to dete jednom šamrči, nemoj ja tebe da ukujem maljem posred centra za ravnotežu. Moja majka kada sam ja bio mali znala je ona već odavno da sam ja debil od deteta, neko specijalno. Pa sam tako i ja video od drugih da imaju najnovije telefone i patike i ostalo i rešim ja sa 8 godina da joj cmizdrim u prodavnici da mi kupi patike.
ukratko zavezala mi je takvu šamačinu da sam u sekundi video kako će mi unuci izgledati. Od tada kada vidim patike skuplje od 5000 utrne mi strana lica gdje me je udarila šamarom. E, to je vas pitanje, samo kaže mrš u sobu i jaj kurac. Moje dete da dođe da se pravi debel, krene šipa neke slabije od sebe u školi da bi se kurčio, lepo bi ga dovuko kraj škole, ispucao par šamara pred njegovim drugovima i drugarica, ono ovako... Šta je bilo mamu ti jebe, onda bih ga odveo kući i ne bih mu dao da jede 3 dana. Auschwitz, dijeta odma bato moj, hoćeš da izigravaš debila i frajera? Može, evo, uzmi sa 14 godina, zaradi ko te jebe pa jedi. Neš ti moga leba mučnoga da kruniš i vamo da budeš debil od deteta. Imaš sreće što ovo nije 18. vek, bajo moj. Okačio bih te ja malo od čengel, no ipak ne treba previše ni zanemariti dete, ali ni previše pridavati pažnju. Mislim, ako mu uvek pridaješ pažnju, onda će da postane ne lenji debil ko što sam ja, pa me nekad smara da skuvam nešto da jedem i tako blejim na krevetu dok osjećam kako mi se stomak okreće i obleću oko mene lešinari. Ali ne treba ni da zanemariš dete, mislim ono, odeš, gledaš parove i koje kakve bolesne kurce, a tvoje dete već 3 sata pluta udavljeno u kadi ladne vode, jer si zaboravio da si ga stavio da se brčka malo u vodi. Ali roditelji nemaju kade da se posvete svojoj deci, jure karijeru. Ko ti kriv kad si slepac, jer si htjela da se jebeš, jesi, onda lepo sada i vaspitava i podiže. Zato, bajo moj, ja kada jebem bez kondoma, ne jebem ako nemam pasoš. Tako lako čim mi kaže da je trudna, samo preskočim do Mađarske ili do Azije časkom. I onda tako, roditelji nisu tu kada se prvi put potuče, kada prvi put dobije pozitivnu ocenu da ga malo pohvale, onda kada prvi put izađe u grad, smuva se sa devojkom, prvi put spava sa njom i nisu tu ni kada se prvi put navuče na heroin. I onda to dete naravno dobije traume i posle pregazi neko ciganče kolima preko pešačkoga, ali pošto mu je čale ganjao karijeru, onda lepo plati i ispadne da je ciganče pregazilo njegov auto, pa onako mrtav dobije 20 godina robije. Ja gledam sad, čitam na netu, ako šibneš samo malo preko usta svoje dete, dobiješ zatvorsku, pa jebem ti život, ne smeš ni svoje dete da koriguješ. Ipak da sam ja svoje majici kada je htjela da me bije jer sam nešto zasro, rekao da ako me udari da ću da zovem policiju, prebila bi me još 2 puta samo iz inata. I ona nije ni gledala čime me bije, da li joj je pri ruci kajiš, pepeljara ili čunak od šporeta, udara i ne pita. E, zato je bilo dovoljno samo 3 puta u životu da me prebije i više nisam pravio probleme. A to bilo kada sam razbio drugaru glavu kamenom, pa kada sam zapalio plast sena dok sam sedeo na istom i kada sam gurnuo drugarici prst u nos pa me ova tužila učiteljici jebem joj leba. Aj da sam joj gurnuo negdje drugde pa da ne žalimo ovako.